Доброе утро. Доброе утро, доброе утро. И Стео, како иде данас? Јели имаш неку Usporeno. причу? Успавано? Usporeno, nešto, završavam neke stvari ovde što pišem i sad onako uvek kad počinjem neke stvari da pišem, bude mi ovako malo naporno, kad se čovjek nađe pred praznim papirom i sad sve to nešto treba, a i kada završavam, pa onda mu negde neki repovi se pojave, pa sad to sve negde treba ubaciti, a čovjek neka treba da podvuče crtu, pa da kaže, sad je dosta, nekada naiđe na materijala toliko da prosto sada može u nedogled neke stvari da širi, a ne može baš sve ni da se obuhvati. Tako da, onako, polako. E, pa to si lepo primetio. Taj problem ima većina studenata, inače i pisaca koji, kako lepo kažeš, početak dok ne stvoriš ideju i kako to sve da krene, a onda i kraj. To su dve najteže tačke. Znati kad staviti tačku. To jeste. Ja opet volim nekako kada saznam nešto novo, a onda mi deluje nepošteno prema ne znam, izvoru ili prema ljudima, ako je neka historiografija kojima se bavim ili na koje sam naišao, da ih sada ostavim. Nekako mislim da prosto nije pošteno da sad neka je to jedna rečenica i jedino spominjanje, ali eto i taj neki čovek je tu nekad nešto rekao, uradio, sad manje ili više važno, ali prosto mi bude nepošteno kao da sam sada ja odabrao, a nemam pravo to da radim, da sada nekoga iz gomile papira onako nasumično izvučem i bacim sad kao ti mi ne trebaš. To mi nekako onda bih teo da što više ljudi, onda oto da imam problema sa fusnotama, pošto su moje fusnote nekada predugačke, onda ja to što mi nije u glavni tekst, onda bih teo sve njih da stavim, računajući možda neko ko se sutra bude bavio tom temom, će tim ljudima posvetiti nešto više pažnje. Tu je taj moj, zapravo moj taj problem, taj strah od zaborava, to smo nešto i pričali, ja se ne bojim smrti, nego se bojim da će već naredna generacija, to sada nešto radim, ima izvesni Stevan Lađevac, sad on je čovjek bio učesnik Velikog rata 914. iz Srema prešao u Srbiju, bio je oficir gvozdenog puka, onog čuvenog. Ima čitav niz odlikovanja, već naredna generacija se ne seća, njegovi unuci uopšte nemaju pojma ko je taj čovjek. Međuvremenu je došao drugi svjetski rat i svašta se izdešavalo i u Sremu, a i ti ljudi koji su bili u Prvom svjetskom ratu su posle Drugog svjetskog rata bili onako nepopularni i o tome se nije nešto mnogo ni pričalo. I onda su ti ljudi bili zaboravljeni, pogotovo u Sremu, čovjek kao što je taj spomenuti Lađevac su bili u suštini redkost sremjestima tih dobrovoljaca, ali nije to Šumadija, nije Pomoravlje, pa da sad vi u svakom selu imate njih 16 sa Karađorđevom zvezdom. U Sremu je to bilo manje, prosto je Austro-Ugarska bila. I onda je meni to samo pokazatelj koliko su ovako neki ljudi skrajnuti, zaboravljeni. Ja inače imam taj strah od zaborava. Ne želim da meni neko diže spomenike, nego prosto ta ideja da će, kad ja umrem, sa mnom nestati i priča, ne znam, o meni, mojoj supruzi, ocu, materi, bratu. I onda bih ja hteo, kao i te ljude, da sve više stavim u te rukopise, pa sad neka se negde provuče, pa neka neko sutra gleda o njima, ali eto, neće biti zaboravljeni, bar pokušavam. I onda profesor Nenad Lemajić, on je predavao, još uvijek predaje u Novom Sadu na istoriju, onda on kaže kako to jeste lepo, ali baš nije ni mnogo korisno, čovjek mora da podvuče crtu. Kaže, onda je najbolje kada imaš izdavača, pa ti taj izdavač zada rok i ti onda nemaš ni vremena previše da širiš. E, tako nam je u životu, imamo neki rok, pa nemamo ni vremena previše da širimo priču, nego treba da se usredsredimo na njenu suštinu, pogotovo u životu je to dodatna problematika, zato što ovde ako vam izdavači da neki rok, vi unapred možete da znate kad taj rok ističe, pa prema tome se i ravnajte, a ovde u životu mi to ne možemo znati. I onda Da. baš i nije korisno i dobro mnogo se rasplinjivati, nego treba usredsrediti stvari u životu. Dakle, nije to ni ljubav prema sudbini, niti predavanje smrti u tom nekom smislu, ali voditi računa da ne možemo mi određivati koliko će trajati naši dani. A pitaćemo se, odnosno bit ćemo pitani za to kako smo te dane provodili. Tako da to su tako negde tu povezane stvari. Juče sam bio u Beogradu kod nekog prijatelja i proveli smo dosta vremena pričajući o istoriji i onda smo došli negde na ideju da
često istorija nije ništa, sad kad pričamo o tim stvarima, istorija nije ništa drugo nego prelistavanje propuštenih ili nepropuštenih prilika u životu. I onda sam isto razmišljao o tom rastlinjavanju i o propuštenim prilikama i o tome kako ljudi često, i kada mi komentarišemo našu istoriju, više pričamo o tome koje smo prilike propustili, ako smo ih propustili, ako smo imali neke druge, nego da razmišljamo o onome što smo dobili, kada smo dobili naše nemogućnosti da se snađemo u istorijskoj perspektivi, u situacijama u kojima smo, pa sad ja o tome razmišljam i u životu, koliko često i sam razmišljamo o nekim prilikama koje sam propustio, ne razmišljajući o onome što imam i šta sa tim da radim. Tako da me to ovih dana. Aha. Pa evo, zanimljivo, vidiš, tu ima nekoliko tema sada, ajde da prvo ovo sa tačkom rešimo i tim kada ti drugi da rok. Ja sam susretala tako mnoge studente koji nisu bili u stanju da krenu da uče dok ne znaju kad je ispit. I tek kad sazna kad je ispit, onda krene kao nekako potreba za tim ograničavanjem ili uokvirivanjem od strane nekog drugog. To smo onda mi zvali kao kampanjac koji pred ispit uči, a nikad ti nije datum baš mnogo poznat unapred. I imaš one koji kontinuirano i stalno rade pomalo iz te unutrašnje motivacije i oslanjanje na dan koji imaš. A takođe, to sam isto primetila kod doktoranata kao i ti, da odugovlače sa studijama, da hoće sve što dođu, znači na ovom svetu, šta je ko radio, da unesu u rad i fusnote plus. I onda kad dođe rok, zato se i uvelo sada nekako ograničavanje roka studiranja, ranije je to bilo u nedogled, možeš do penzije, ali to nije rentabilno. I pitanje je da li može sve da stane u jednu knjigu i taj strah da ne propustiš nešto bitno što će možda upotpuniti sliku, ili ako nešto bitno nedostaje, onda stvaraš pogrešnu sliku i o osobi i o istorijskom periodu. I to jesu sve naše dileme, a sada tražimo mudrost kako prevazići i strahove, kako redukovati bitne činjenice i uraditi sintezu. To je ono što je jako važno, jer vidiš i kada čitamo Novi Zavet, tamo piše da ni u sve knjige ovog sveta ne bi stalo to što se u tom trenutku tih koliko godina desilo, nego je bila redakcija koja je radila na odabiru i kompletiranju i Novog Zaveta i kompletne Biblije, pa onda imamo i apokrife, što neko ne priznaje, i tamo nešto piše, ali kaže ovo je dovoljno. I u Otkrivenju, ne znam jel si primetio onaj stih negde pri kraju, gde kaže da ko doda ili oduzme, šta Tako će je. biti? Ali je nevolja u tome što u svim tim stvarima to što se dodaje ili oduzima je za čoveka često razlog da, kad govorimo o Svetom pismu, da ne veruje ili da sumnja, a onda to prenosite, kada govorimo o ovome, prenosite i na to. Dakle, to pitanje redakcije se često svodi na pitanje, se svodi u kratice Cenzure. pitanje cenzure, i onda ljudi svašta Da. i sada ne možete mnogo to ni braniti, ne znam ni kako, niti se trudi, ne znam ni kako bih se branio od takvih stavova. Da. Ali prosto ima samo jedna stvar, a to je kada završite taj rukopis i kada u njemu ima šta ima i nema šta nema. Kada ga čitate posle nekog vremena sa strane, vama on deluje značajno skladnije nego što je u momentu kada vi pišete. I primetio sam i da ljudima sa strane koji pročitaju to što ja napišem, to deluje još skladnije nego što liči meni. I onda je to valjda tako normalno. Ljudi koji pišu, više, sad govorimo o redakciji, svakako o temi koje pišu, znaju više nego što su uspeli da zapišu. I Tako to je je. valjda tako normalna, potpuno jedna normalna stvar. Ja u tom smislu uvek ostanem fasciniran kada razmišljam koliko su ljudi, obično su to kulturolozi, antropolozi, ne znam, Špengler, pa Toynbee, koji pišu takve knjige kakve pišu, i vi vidite da je tu fundus znanja ogroman, i onda sam uvek nekako ostane zabezeknut koliko je tek njihovo znanje
kada ja znam šta ja znam o temi koju pišem, a ona je uža, koliko tek ovi ljudi znaju kada mogu da naprave takvu jednu sintezu, gde je granica tek njihovog znanja. Tako da mi ta ideja o znanju mi je vrlo fascinantna i onda bih ja kažem o to da hteo da sve to nekako sabijem, a onda to neretko ume da liči na hrestomatiju, a suština je u sintezi, da, ne u hrestomatiji. A da, dobro, ti imaš tu potrebu proširivanja i bezgraničnosti i neograničenosti i slobode u svemu i to jeste dobro, ali vidiš, dođe do preplavljenosti. Kada mi sada na internetu možemo doći do bezbroj informacija, a nije kroz obrazovni sistem gde ti profesor edukuje pa ti daje one bitne stvari, nego ti kao u švedskom stolu možeš sada da biraš i da gledaš i hteo bi sve i da probaš, a kamoli da savladaš količinu. I onda se osetiš preplavljen i bespomoćan, pa onda dođe do odustajanja. Znaš, Tako je. kao da čovjek ne pretera u tome. I današnji problem je najviše u tom prevelikoj količini informacija, kako doći do pravih i dovoljnih, da ti dobiješ pravu istinu. Ne, tako i mi u statistici. Ja sam to naučila kroz statistiku i kroz empirijska istraživanja, da je uzorak reprezentativan, dovoljan i postoji optimalan uzorak. I ako bi se preteralo sa uzorkom, opet ne bi valjalo. Kao i sa ovim PCR testovima isto. Znači, to u nauci je jasno i to rade metodolozi da dođu do toga, a mi ovako u običnom životu se trudimo kroz iskustvo da shvatimo, e pa dobro, ovde je dosta i sada i to se Da, možda uči ako može da se ako nauči. čovjek može da utvrdi pravilo u stvarima kojima se bavi, onda je zaista dovoljno. Dakle, to da se utvrdi zašto i kako neke stvari, I neke načine funkcionišu, trendovi. postoje takve trendovi, da. Sada bacati kao malter primera milion da biste dokazali, apsolutno je nepotrebna stvar. E, ja tu imam problem zato što, kako smo se učili, da definicija ako ne pokriva sve nije dovoljno dobra i onda ja ne želim nekome, tu je zapravo moj problem, ja ne želim nekome ko bi to čitao da ponudi mogućnost da odbaci moju tezu. Nemam ja problema da je odbaci, nego bi ja to doživljavao kao neuspeh u smislu metodološkom. Dakle, ja želim nekome da izbijem argument da bude, ne da nekog ubeđujem, nego da prosto mislim da nije dovoljno dobro urađeno, koliko vam ostaje mogućnost da vi nađete primere koje se ne uklapaju u ono što ja doživljavam kao ispravno. I onda ja želim po svaku cenu što više i ne bežim od kontrargumenata, nego upravo na bazi kontrargumenta ja pokušavam da nađem izlaz iz situacije, što je često problematično, jer čovjeka može da uvede u problem učitavanja onoga čega nema. Onda iz vaše želje da nešto dokažete, vi onda učitavate nepostojeće, pravite sistem i tamo gde ga nema. I to bude opasno. Međutim, ima jedna još meni ružnija, baš onako gadna stvar, a to je ta cenzura i nedostatak slobode. I mislim, to je tako i u životu. Sad se ovde nešto na poslu koji radim, bavim političkom istorijom Srema između dva svetska rata. I vi možete da vidite u arhivama gomilu izjava od kojih su ljudi sačinjavali nešto što se zvala Sremsko-Mitrovička hronika, neka knjiga koja je 80. pisana. I vi vidite da, ali bukvalno 80% materijala nije uopšte upotrebljen, a nije upotrebljen zato što se u ideološkom smislu ne uklapa u ono što se želelo pokazati. I onda sam ja bio, i još uvek sam zaprepašen činjenicom da to rade, kako bismo rekli, onako fakultetski obrazovani ljudi, neki među njima doktori nauke. Sada meni to nije jasno kako bi sada neko postavio ispred mene nešto i ja hoću da se bavim istinom i svesno biram da sada ovo neću. Mislim, ja ne ulazim u to da li je to što su ti ljudi govorili ili istina ili nije, ali prenesi to što su ti ljudi napravi sistem i kaži da je taj rekao to i to. Ti se ogradi, relativizuj šta god hoćeš. Ali najružnija stvar je prenebregavati činjenice koje stoje ispred tebe, ajde da ti to ne znaš, ili da se čak i nisi ni potrudio da saznaš. Ajde da se čoveku oprosti. Ali kada imaš ispred sebe crno na belo, kako bi se rekao, i ti svesno izbegavaš neke stvari, meni je to onako jedna vrlo, vrlo, vrlo strašna stvar. E sada, ima li toga u Svetom pismu, da se sad opet negde vratimo na ovu našu cenzuru,
To je sada već pitanje koje bi mnogi oni koji problematizuju sadržinu Svetog pisma mogli da postave kao pitanje, što i čine u suštini. Da, pa to je pitanje metodologije. Vidiš, kada se rade istraživanja, ide se na reprezentativan uzorak. Ako nije reprezentativan ili uzet s ruke ili preko veze, to već nije to. Znači, Tako je. zato se u metodologiji ide da bi se došlo do istine, a ne da bi se ona iskrivila. A ovde je već namera pogrešna ako neko želi da prikaže jednu stranu, a ne objektivnu i realnu, onda je to to. Znači, ovde sad kad ti pišeš, znači ideš ka tome da budeš što više objektivan i pošten u svom radu i iz te motivacije ulažeš više truda i treba ti više vremena i više prostora da bi sve to iskazao. Evo sada, ako napravimo paralelu, pošto je naša priča o ljudskoj dobroti i činjenju dobra drugima, isto se događa jedan problem gde želiš da budeš što više pomagač. Ono ti pomažeš kući, praviš onda ove naše profesije kao Tako. lekar, profesor, nastavnik, gde god radiš s ljudima i te ljude poštuješ i hoćeš što više da im daš. I tu, prošli put smo malo o tome pričali, treba naći meru. To jest prepoznati vlastitu granicu jer se desi do sagorevanja. Pošto je empatija tu ključna reč, kad sam istraživala i pisala o empatiji, pokazalo se da pomagačke profesije vrlo lako upadnu u to sagorevanje i u gubitak, to jest ta empatija više ne radi, jer su se, da bi zaštitili sebe, oni inkapsuliraju tu svoju osećajnost i rade profesionalno. A to profesionalno rekao bi bez duše. Tako je. Ja to opet imam, bar za sada imam jedan drugi problem. Meni što bi rekao jedan moj dobar prijatelj, kaže, kod mene je izražena ta mesijanska potreba da, i sad možda jeste tako nesvesno, nemam ja, mislim, i vrlo svesno to se vidi kroz način na koji radim sa ljudima sa kojima radim, kojima nešto pomažem, ili naravno čak i da pomažem u tom onom elementarnom smislu, nego prosto se trudim da svima budem na izvolite, što bi rekli, dostupan. Kod mene to kada su situacije u životima ljudi kojima sam nekako potreban, teške, kod mene još nikada nije došlo do zasićenja, ali ne umem da se zaštitim. Još nikada nisam uspeo da napravim mehanizam koji mene štiti od njihovih života i njihovih problema. Zbog toga kada recimo takve stvari radim, pa kada mi brat pomaže, onda on to radi, kako rekao, preko mene, nikada ni ne ide kod tih ljudi, niti stupa u neki intenzivniju komunikaciju, baš zato što ni on nema. I onda je on odabrao da to čini tako, da uvek bude tu, da ima nekog posrednika ili nešto tome slično. Ja nemam posrednika, ali ne mogu, i to se odražava, ne mislim u smislu sukoba, nemamo mi sukobe u porodici, nije to, nego prosto se odražava i na porodični život, jer me neretko probleme tih ljudi čine blago depresivnim, blago nezadovoljnim, ali onako prosto depresivnim, recimo. I onda ne umem da nađem tu granicu da zaštitim sebe, i ja doslovno proživljavam tuđe živote. I mislim da u tome i leži ta moja potreba da stalno insistiram kod ljudi da, kako kažu, neću da te jašim, ja insistiram kod ljudi da to rade, zato što ja nekako i ne želim da se odričem te mogućnosti da proživljavam. Kako rekao, to je jednako vrlo paradoksalna situacija. Meni to s jedne strane smeta, a sa druge strane ne želim toga da se odreknem. Jer smatrajući da se odričem toga, ja mislim da se odričem i tih ljudi, a to ne želim da uradim. I onda ja kada počnem da živim tuđi život, ja onda ne rešavam tuđi problem, nego rešavam svoj problem. Odnosno, doživljavam kao da imam ja neki problem i otud da to ne puštam. I to ume da me poprilično optereti, da mi bude poprilično teško. I treba mi vremena da se sastavim kada funkcionišem. Kada taj neko reši da tu komunikaciju promeni, prosto, ili ne želi više ni svojim problemom, što bi rekao ste pre nekako, ne može se baba puškom u raj naterati. E, meni to isto teško pada, jer ja onda doživljavam da se ja rastajem neki način sam sa sobom. Da nisam rešio svoj neki problem, jer je taj problem više ne pripada samo toj osobi, nego i meni. Nisam ga rešio,
to doživljavam kao lični pad. I onda taj lični pad koji mene proizvodi dodatnu vrstu komplikacije. Oto da se ja kažem, nikada mi ne nestane te empatije, ali mi stvara unutrašnji bol, da tako kažemo, i često izaziva poprilično velike probleme sa samim sobom. Tako da bih voleo da uspijem da pronađem tu meru, da zaštitim sebe, ali prosto ne mogu, jer ja traganje za tom merom doživljavam kao neku vrstu distance, a meni je ta vrsta distance koja se javlja između mene i to kome nešto pomažem u životu, zapravo je to što vi kažete, to taj mehanički rad, to jedino tako može da se napravi distance. Da vi kažete, sad ću ja tebi da pomognem, pa koliko uspijem, ne može tako, onda mi nemoj pomagati. Ili ćeš mi pružiti ruku da se izvučem, a što znači to, ja ću ti pružim ruku, pa ako ne ide, ja ću te pustiti, pa se ti udali. To je meni apsolutno neprihvatljiva, to srednje rješenje mi je apsolutno neprihvatljivo, a ono je moguće samo ukoliko ja to radim bez ikakvog osjećaja empatije, nego prosto ne znam ja zašto, neki načelni moral ili šta bi to već moglo da bude, stvarno nemam pojma. Ali u svakom slučaju ja ne doživljavam ta rješenja na pola. Ili ćemo rešiti sve do kraja ili nećemo rešiti ništa. Ja neću biti kriv zato što ti to ne želiš da rešiš, ali će mi jednako biti teško. Ali ja te neću pustiti, pa makar ti se na glavu popeo. E sad, tu je sad problem i onda počinite možda nekome drugome da pravite problem. Što bi rekao u onom kabareu Lane Gutovi, znaš kakav je naš narod kad ga pitaš me voliš, me voliš, ma volim te i da ne lajem sada gde. Tako da nekada ne treba mnogo ni trčati za ljudima, nego i zaista možda treba pustiti da sami pređu preko nečega pa da vam se opet obrate, ali ja ni to još uvijek ne umem. Tu sam onako vrlo, vrlo radikalan po tom pitanju. Pa dobro, čuvaš se pre svega da sačuvaš empatiju i to tako ide. Kroz pomaganje drugima pomažeš i sebi, to jest kako si kazao već da taj problem postaje tvoj problem i da ti rešavajući taj problem pomažeš i drugome ujedno, znači i sebi, tako smo mi povezani. Tako vidiš, i umetnici i pesnici, čuvajući svoju empatiju i baveći se introspekcijom, napišu najlepše kondenzovane stihove kojima prepoznajemo emocije. To sad zavisi kakve pesnike volite. Meni je tu opet jedna drugačija perspektiva, ja se toga setim. Kako tako nešto počnemo, Branko Migović opet je pisao tako da pesnik leči svet, leči drugi od onoga čega sam umire. Čega sam. Tako da on doživljava da pesma ima to ono autodestruktivnu suštinu i smisao. I da ja on ja sam dugo pisao poeziju, ali opet kako kažem u otvorenim vratima Lane Gutović, kad više nije bilo potrebe da pišem, ja sam prestao, jel? A nije tako prestao sam se. Pišem. Nije, prestao se pišem iz dva razloga. Prvi je taj što čovjek u jednom momentu, ako hoće zaista time da se bavi, treba da se, ja bar mislim, zaista posveti nečemu što je teorija književnosti. Ne možete vi čitav život da pišete nešto, slobodan stih, čitajući drugi autore, čak možda i ne razumevajući zašto je taj stih takav kakav. On jeste slobodan, ali nije slobodan. Čak i slobodan stih ima neko pravilo zašto je takav kakav jest. Ako ne želite, ja mislim, ja nemam ništa protiv, bolje, mislim da je bolje da ljudi pišu pesme nego da piju pivo ispred u centru sela, ispred drugstora, što bi se reklo, ali mislim da te kvazi pesnike u svakom selu u Sremu imate po 16, meni to nije to. E, a sad, sa druge strane, mnogo važniji problem je upravo to što je govorio Branko Miković. Ako ne verujem u pesnike kojima život nije teret, ja bar to tako doživljavam, meni su to podeljene ličnosti. Ako vas, kako kaže, sve rane ovoga sveta bole, a pri tome idete na sajam knjiga, promovišete svoju poeziju i dočekate duboku starost, onda tu nešto debelo nije kako treba. Jer ili ste licemer, pa sad jedno pišete, a drugo živite, ili niste do kraja u toj književnosti, niste do kraja u toj poeziji, odnosno ta poezija kojom vi lečite druge vas ne ubija. I pošto ja sam književnost, odnosno poeziju doživljavao kao jedno element autodestrukcije, onda sam od toga digao ruke kada sam uvideo da to kod mene zaista može da poprimi vrlo, vrlo, vrlo ozbiljne razmere kada govorimo o toj autodestrukciji, onda sam ja rekao, sad više nećeš pisati, sad si to završio i ideš, tražiš negde nešto drugo, jer izlaz iz nekog svog ranijeg shvatanja života i reda u životu nisam pronalazio u književnosti, jer mi se vraćala
način na koji jeste. Ja razumem da je to možda zahvaljujući činjenici da su se meni svideli na prvu loptu francuski simbolisti, pa oto da i ovi naši neo simbolisti, ruski simbolisti, a oni su književnost, odnosno poeziju tumačili na način na koji jesu. Da sam se dohvatio romantizma, verovatno bi ovaj, to bilo nešto drugačije. Ali eto, ja sam se dohvatio ovih simbolista i za mene su, je tako, Baudelaire, Rimbaud, Mallarmé, ovaj, bili André Bel i tako dalje, su bili vrhunac ovaj, poezija, oni su onako vrlo mračni, crni i tako bili prokleti u tom smislu i onda sam ja rešio da se ja time više ne bavim, jer kada pogledate kako su svi oni završili, govorimo o njihovim životima i kako su živjeli, to je onako jedna vrlo strašna priča, ja to ne želim, ovaj, nisam želio da sebi da omogućim tu vrstu razonode. Dobro, i to je vrsta granice. Vidiš, nije sva ponuda jednako dobra. Zato radimo izbor. Ako si radio samo jednu vrstu književnosti i umetnosti, i to tu mračnu, onda naravno da to utiče na tebe. A da si imao od svega pomalo, onda bi život bio realniji i manje opterećujući. Tako je, i to je ono što smo pričali jednog petka, ima sad to već nedelju unazad, kada smo govorili o muzici. Na teološkim razgovorima i između ostalog se pojelo kako bismo mogli razuzati i lepo je tu rečeno, ja se s tim apsolutno slažem, to je da je ona dobra muzika koja meni daje mogućnost da bar razmišljam o spasenju sostane duše, da to je ona koja mi odgovara duši u tom smislu, ne odgovara duši pa sad može nekom odgovara svašta. I onda se ja negde i sa poezijom to prosto ja i danas mogu to da čitam, ali imam apsolutni otklon od toga, uopšte me to ne dotiče na tom na bilo kom nivou, nego prosto mi se sviđa, lepo je i sad... Ali mislim da tu jeste problem konkretno s tom vrstom poezije, što ona ne nudi spasenje, nego zaista nudi destrukciju. Da, i da. to je ovako vrlo, vrlo jedna ozbiljna stvar i vrlo nezgodna stvar. Da, tako da, mislim, tu treba podvući crtu i treba pametno napraviti izbore. Zato je, prosto, zato izbor imamo, zato jesmo slobodni da biramo. Da, pa vidiš koliko je važno imati selekciju. Kao ono trezveno fizički, što smo pričali ranije oko alkohola i tih opijata koji mozak nekako učine neselektivnim i opuštenim. I kada si tip trezan fizički, i kada si oprezan i selektivan u psihičkom smislu, a i duhovnom, i orijentisan ka proživotnom stilu života, onda si zreo. I naravno, to ne znači da oko tebe ne postoji ništa destruktivno, ali tom destruktivnom ne daješ važnost, jer si ti na drugom putu, putu spasenja. I velika je stvar, deca, na primjer, koja su u riziku i koja nemaju te mehanizme prepoznavanja koju mi štitimo više dok oni sami ne budu otporni da ne podležu iskušenjima. Tako je. Meni je ipak nešto malo od te destruktivnosti ostalo u smislu da ja imam onako vrlo, vrlo možda u tom nekom smislu iščašen stava. To je da ja, to smo negdje pričali, da ja nemam, ja sam... Ako tako što nešto može da postoji, ali sam pričao sa jednim popom ovde u Mitrovici, sasvim slučajno smo se sreli i on je, kaže, držao neku tribinu ovaj, nakon veronauke, nešto na tu temu. Ja sam, ako bi sam nešto mogu reći, hrišćanski pesimista. Ja jesam u tom smislu da ja sam antropološki pesimista, što je možda oprečno sa nečim što bi trebalo da bude hrišćanstvo. Ja sam antropološki pesimista, ne u smislu da je čovjek stvoren takav, nego da čovjek je tako, realno jeste takav i ne verujem u mogućnost da se čovjek može, odnosno čovečanstvo kao tako može promeniti, niti verujem u mogućnost, niti hoće u krajnom slučaju, zato to su povezane stvari, ja bar tako to interpretiram. Niti se čovečanstvo može spasiti, ono mora nestati, propasti tako kako jeste. Ja zbog toga čak ni ne žalim. Ja samo mislim da je suština priča u tome da svakome od nas je pokazano na koji način može da se ponaša i može da bude spasen. I sad, to nema kolektivno spasenje. Ja ne verujem u mogućnost preobražaja sveta. Ja ne verujem u mogućnost spasenja pravednog društva. Čak nisam uveren ni u to da takvo društvo mi kao kolektiv treba da težimo da stvorimo. Prosto, što bi rekli ovi naši sremački ciganski tamburaši, ali bit će skoro propast sveta, ne propada, nije šteta. Ali je samo stvar u tome gde ću u svom toj propasti biti ja. E, ja sam odabrao
E to je sada ta priča gde je ono prava istinska pobuna protiv sveta. Mislim, u svoje vreme Baudelaire, Rimbaud, Mallarmé, kasnije Bell ili kod nas Branko Miljković su zaista bili ono što bismo mogli reći ono kao pankeri. Odnosno neko ko je izigravao revoluciju protiv ono sveta, establishmenta sa tim svojim. Ali onda vidite da tu nema ni R od revolucije, nego da oni ne da idu korak sa svetom, nego su oni njegovi pioniri, oni su lučonoše tog takvog sveta. To što oni misle da idu protiv njega, to je njihov problem. I vi onda shvatite da je jedina istinska revolucija, kao neko ko želi da bude revolucionar protiv tog sveta, je zapravo hrišćanstvo. Odnosno, okretanje čoveka od sveta ka Bogu. I to je zapravo jedina, kako kažem, prava poslednja istinska revolucija koja čovjeku ostaje, ta unutrašnja duhovna revolucija, i to nije borba za svet više, za društvo, za ne znam ja šta, nego to je borba isključivo za lično spasenje u svetu koji propada i koji će propasti i koji nestaje. I ja tu nemam apsolutno nikakvih iluzija i mislim da svet čak u tom smislu ide u dobro pravcu. E sad, ovo što ja kažem može da zvuči možda i krajnje onako banalno, jeretički ili kako god, ali prosto svet ide u dobrom pravcu zato što ide u pravcu u kom ide ka svome kraju. Odnosno, ide ka konačnom razrešenju dileme u kojoj se našao. E sad, kažem, samo je pitanje gde smo mi u čitavoj toj priči. Tako da ja sam tu ovako i dalje ostao blago, blago naginjen ka nekoj vrsti destruktivnosti, ali to nije više autodestruktivnost, nego to je prosto svest da svet ide ka svom nestanku i da ga treba pustiti faktički da ide kud je namerio da ide. Samo ja ne želim da učestvujem u tome i mislim da svako od nas bi trebao da razmišlja o tome, kažem, individualno, a očekivati da će se globalno nešto izmeniti, neće. I da imaš drugačiji stav, ne bi uspeo da zaustaviš. Sizifov posao je težak i besmisleno, ali ovo okretanje ka sebi i spasenju pojedinaca je realno. I ako uzmeš priču o potopu isto, i Noje je 120 godina propovedao i nije odustajao od te ideje da je spasenje moguće, ali ljudi individualno i postoji način, ali šta je mogao da uradi, on je to uradio, makar za sebe i za one koji su, za koje je bio odgovoran. Tako je, tu mislim da je jako važno samo da čovjek shvati da čineći tako, on nije onaj ko pokazuje nebrigu za sve, Da. nego upravo suprotno, samo ja razumem da ja ne da nemam kapaciteta da promenim svet oko sebe, nego ja imam kapacitet da promenim svet, ali ja taj svet želim da menjam tako što ću menjati sebe i ukazivati drugima da se to tako može uraditi, a ne izigravajući, kako kaže Krleža, psa koji stoji na pruzi, laje na voz, verujući da može taj voz da zaustavi. Ja sam svestan da to ne mogu da uradim. Ja sam svestan da ja mogu da uradim to nešto drugo. I meni je stalo do tog sveta u tom smislu. Ja opet kažem, to je sad to podeljeno. Meni je do njega stalo zato što mi je pružajući otpor tom svetu stalo do mene. Odnosno do sopstvenog spasenja. I ja smatram da vođeni tim primjerom i drugi mogu doći ili neće, vidjet ćemo šta ćemo na tom putu raditi, ali da bar stanemo na taj put. A sve ovo Da. drugo je zapravo da se integrišemo u taj svijet sa idejom da ga promenimo mirem. Od toga nema ništa. To mislim da od toga vam Da. E, slažem se o, potpuno s tobom i sviđa mi se to razumevanje lične odgovornosti i potrebe rada na sebi i neodustajanja od sebe. A naravno od sveta vidiš kako ne možemo mi uzeti ulogu Boga, pa da sada mi spasavamo ceo svet i da smo mi bogovi, i nego smo mi ljudi koji prihvatamo ruku spasenja i put spasenja. Taj put spasenja potiče od nas, to jest radeći na sebi. To i psihologija i savremeni pravci spasavanja od anksioznosti, od depresije, od tog odustajanja od ovozemaljskog života rade na taj način. A to je isto put i za večni život, to jest za... tako je. I mislim da je jako važno da ljudi razmišljajući o tome se ne vezuju, kažem, uopšte za svet i da ne očekuju od tog sveta da prema njima bude lep ili dobar i da se ne razočaraju ni u svet, mislim, jer on je takav kakav je, nemaš ti ušta više tu da se razočaraš, ali da se ne razočaraju ni u ono što su uzeli kao
svoju meru u suprotstavljenom svetu. Recimo, vi imate dosta autora, ja opet nešto intenzivno čitam Johna Rawlsa i ne mogu da razumem da je čovek mogao da kaže da više nije hrišćanin nakon iskustva Drugog svetskog rata. Ja razumem njegovu dilemu, ali ja mislim da taj čovek zapravo ništa ne razume. Dakle, čovek koji zaista razume neke stvari kada govorimo o hrišćanstvu neće se razočarati u iskustvu drugog svetskog rata, niti će to iskustvo povezati sa pitanjem da li je Bog dobar ili loš i šta taj Bog hoće od mene i šta on to dopušta i zašto mi to radi. Mislim da čovek mora da razume da od ovoga sveta niti šta može da očekuje, niti to što ovaj svet radi ima veze sa Bogom u smislu čovek je slobodan. I sam pravi izbore, nije Bog taj koji stoji iznad svega i upravlja svim stvarima na način na koji bi to radio kompjuter. I mi sada mislimo da je Bog to i sad ćemo, ne, mislim, prosto si sa svojim Bogom, a sve ovo ostalo je svet takav kakav jest. I tu postoji između čoveka i sveta, u tom smislu postoji onako jedna rupa koja postoji most, ali postoji i granica, postoji jasna linija između Boga i sveta, između čoveka i sveta, ukoliko čovek krene za Bogom, a odvoji se od sveta. To prosto više nisu povezane stvari. I onda treba da odlučite šta ćete da primite u sebe, Boga ili svet. Nema tu sredine. Ja mislim da je Ross je taj koji je primio svet, odrekao se Boga, što meni opet nije jasno kako ljudi koji imaju i teološko i filozofsko znanje i bili su duboko religiozni ljudi jedan period svog života, zaista vi kada čitate kako on o tome piše, vi zaista prepoznajete tu verujućeg čoveka, kako to dopuste da ih svet tako lako pregazi, to mi apsolutno nije razumljivo. U knjizi Vera posle holokausta isto se govori o tome kako su Jevreji doživeli holokaust i kako su počeli da ne veruju, i to neverovanje usled Drugog svetskog rata naziva svetim neverovanjem, jer je ono iz osjećanja povređenosti i nerazumevanja zašto je Bog dozvolio da se to desi njima. I uopšte pitanje zašto dobri ljudi stradaju. I ti si jako dobro to primetio, da naravno Boži neprijatelj ima upravo različite metode kako čoveka da odvoji od Boga, i zato je priča o pravednom Jovu paradigma tog stradanja, a ipak čuvanja vere. I meni Tako je fascinantno to pitanje kako očuvati veru u tom takvom i u onom najgorem trenutku, sačuvati svoju veru i ne odustati ni od Boga, ni od života, ni od sveta, već ići dalje. To je ta rezilijentnost, i ono kad im niko ne može ništa, kad je Bog s nama. Kaže, ako je Bog s vama, ko će protiv nas? da, ili ako je Bog sa nama, koji onda ima i to, ako je Bog sa nama, ko je onda protiv nas. To je to gledanje, što smo pričali prošli put, gledanje neprijatelju u lice. I sasvim je Da. jasna stvar, ako smo mi sa Bogom, nije Bog sa nama, nego smo mi sa Bogom. Bog je sa nama, pa sa nama. Pitanje je da li ćemo mi biti sa Bogom. Ako smo mi sa Bogom, onda je jasno ko je protiv nas. I onda u toj varijanti tu više nema šta da se dovede u pitanje. Ali to pitanje, ako smo mi sa Bogom, opet ja doživljavam kao kolektivno pitanje. Možemo mi sebi reći, Bog je s nama. Pa baš, odnosno mi smo s Bogom, baš i nismo. Ali ako sam ja sa Bogom, e onda mi je jasno ko je protiv mene i onda nemam tu vrstu dileme zašto se nešto dešava. I to što je Bog, kako kaže, zašto je Bog dopustio, govorimo o holokaustu ili bilo čemu, pa to nije ni prvi ni poslednji put u istoriji civilizacije da Bog, po znacima navoda, nešto dopušta. I onda, i sada vi, i nije vratno ni prvi put da se ljudi pitaju zašto sada ja verujem u Boga ako se to desi.